svom životu Ninja Kornjače, video sam mnogo blesavih stvari u poslednjih nekoliko godina. Ali ovo zaista zaslužuje glavnu nagradu. U početku sam mislio da sanjam. Onda sam poželeo da to jeste san. Ali ovo definitivno nije san. Ovo je definitivno noćna mora. Slušaj, moramo da se vratimo dole i da očistimo kanalizaciju tih ninja stopala. Mislim da stvarno očistimo. Rat, mi čak ne znamo ni šta oni rade tamo dole. Baš me briga! Trebalo bi da te briga. Sinovi, osujetili ste i mnogo planova i porazili ste njihovog gospodara. Očigledno je da oni traže našu jazbinu. Mislio sam da sa sekačevim odlaskom nećemo više da vidimo ni jednog od ovih morona. Da li stvarno mislite da mogu da pronađu i našu jazbinu? Upravo sam sredio sobu onako kako mi se sviđa. I moja kolekcija sličica poznatih ninđi leži tamo na otvorenom. Ako je budu uzeli, ja ću ih... Opusti se, majki. Sa svom tom kamuflažom i uređajima za obezbeđenje nema šanse da pronađu našu jazbinu. Čips od soje? Ispali, brate! Ti ninja moroni nam ne dozvoljavaju da idemo našoj kući. Zar ne bismo trebali da im razbijemo glave? Utrčavati u bitku bez znanja i pripreme je glupo. Ponekad najbolje je čekati mirno. Odgovori će doći sami. Učitelj Splinter je u pravu. Osim toga, kuća je tamo gde smo svi zajedno kao porodica. Jedino je to važno. Vi, momci, ste više nego dobrodošli da ostanete kod mene koliko god je to potrebno. Sve dok mi ne stojite ispred televizora. Izvini. Izvini, April. O ne, ko bi to mogao da bude? Momci, ne sme da vas vidi. Bolje da se svi... Kineska hrana. 14,95, gospođice. Ali nismo naručili nikakvu. O, naravno da jesmo. Idem po svoju tašnu. E? Šta? Hvala mnogo. Doviđenja. Wow, vi momci ste stvarno dobri. To je naš posao. Mi smo ninđe? Da, snimi moju tajnu ninđa akciju. Sad me vidiš, sad me ne vidiš. Sad me vidiš, sad me ne vidiš. Daj mi to, Houdini. Ždereš taj načos celo popodne. Vaša narudžbina, pretpostavljam. On je kriv. On je kriv. Da li vam treba još nešto, moji gospodari? Ne, sve je u redu, hvala. Jedan iz kolone A, jedan iz kolone B. Osjećam se kao da sam preko noći postala majka četvoro dece. Pričaj mi o tome. Pa odoh na tuširanje. Hej, Doni, možeš li nešto da uradiš sa ovom vrućom vodom? Ovde kornjača ne može ni pristojno da se istušira. Već sam to uradio. Pa idi tamo, radi ponovo. A zašto uvek ja? Zašto ne pitaš nekada Majkija da popravi nešto? Šta? A, nema veze, idem da popravim bojler. Ponovo. Bila bih ti jako zahvalna. Nema problema. Ali budi pažljiv zbog Kirbija, tipa kome sam iznajmila stan. Ne želim da uplašiš mog novog stanara. Ne brini, April, ja sam ninja. Dok kažeš keks, ja ću... Neko pomenuo keks? Obožavam keks! Znam da se ovde negde pali svetlo. Šta je to? Šta je ovo bilo? Mogu da se zakunem da je otišao u ovom pravcu.
Izgleda je novi stanar. Šta li to radi? Wow! Kako li je to uradio? Šta? Zeleno čudovište? Ne sjećam se da sam tebe nacrtao. Mora da si došao po svoj kristal. Vidi, druže, samo sam ih pozajmio na kratko. Samo spusti taj štap. Polako, prijatelju. Mora da ti izgledam jako čudno, ali nisam ovde došao da te povredim. Zovem se Donatello i ne znam ništa o tim tvojim kristalima. Ali stvarno bih voleo da znam kako si izveo ono malo pre. To nisam bio ja. Mislim, znam da crtam, naravno. Radim to već godinama, ali ovo je uradio kristal. Snabdeven je magiju. Kristali. Mora da su to kristali. Na što misliš? Ništa. Samo sam imao svoju bajku sa kristalima pre izvesnog vremena. Stvarno bi trebao da probaš ovo. Evo ti i da ti nađem čistu stranicu. Reci mi, zar te moja pojava nimalo ne plaši? Evo, batice, od kad su moji crteži počeli da iskaču sa stranica, video sam i strašnije tipove, veruj mi. Inače, za prijatelje sam Kirby. Ja sam Don. Dakle, gde si nabavio te kristale, Kirby? Pronašao sam gomilu ugljena. I slučajno sam otkrio šta mogu da rade. Izvoli, nacrtaj nešto. Ovo je suviše dobro da bih odbio. Pitam se, da li je neka biomolekularna energija uključena u ovo? Don, jednostavno nacrtaj nešto. Dobro, ali mislim da je čičagliša najbolje što umem da nacrtam. Ha, ne, nemoj da brineš. Potrebno je nekoliko godina prakse da bi postalo stvarno zabavno. Ha, nije ti taj čičagliša loš. Evo, završio sam. Wow! Kako je moćno! Rekao sam ti! Au, au, au! Au, au! Aj, prestani sa tim! A? Jednostavno je nestalo! Svi nestanu! Sve što sam nacrtao postane živo i jednostavno nestane! Sim jednog izuzetka. Stvar koju sam nacrtao pre nekoliko nedelja. Ona nije nestala. Ne mogu tačno da ti kažem šta je u pitanju. Izgleda kao neka vrsta ulaznih vrata. Neverovatno. Hej, budi pažljiv. Don, Don, čuješ li me? Kirby, nećeš verovati. Moraš da vidiš šta je sa druge strane. Šta kog đavola? Čekaj, samo da uzme svesku za crtanje. Geronimo! Geronimo! Imam te! Ovaj skok je bio nezgodan, a? Dobro hvataš, Don. Hvala. Nema problema, Kirby. Jedno pitanje. Kakvo je ovo mesto? To je neka vrsta alternativne realnosti. Druga dimenzija. Izgleda neverovatno. Izgleda mi poznato. Jako poznato. Kako to misliš? Pogledaj. Ja sam to nacrtao. Sve sam ja nacrtao. Kirby, snimi ovog čudaka. Izgleda kao jedan od onih monstruma iz tvoje sveske. Jeste. Sećam se da sam ga nacrtao. Ignoriše nas i ide preko onog brda. Idemo! Izgleda da smo upali u sred tuče monstruma. Bežite se! Da stvorenje će da rastrgnune momke! Ćete proći!
preduzmemo nešto. Ostani tu, ja se uključujem. Kako je ovo novo stvorenje? Dođoh, videh, pobedih monstrume! Wow, Don, baš imaš pokrete. Nikad nisam video tako nešto, osim možda u stripovima. Pozdrav vama, stranci. Zdravo, mislim, pozdrav. Dobro nam došli. Nas, nekolicina, se borimo protiv mračnih sila, onih stvorenja koje smo pobedili uz vašu pomoć. Dugujemo vam zahvalnost. Ali moramo da se pripremimo. Oni će se vratiti. Mogu slobodno da dođu. Ovo je bilo samo zagrevanje. Vratit će se u mnogo većem broju. Većem nego što možemo da pobedimo. Kada dođu, sa snagama, možemo izgubiti most, a time i naš grad. Ne mogu ni da pomislim da mračne sile unište naš čudesni grad. Naše voljene, naše porodice, ovi monstrumi, uništit će sve. Ćemo da dozvolimo da se to dogodi. Uradit ćemo sve što je potrebno da ih zaustavimo. Gospodaru, dolaze na hiljade njih! Moramo odbraniti ulaz na most. Čak i po cenu naših života. Česi li ti nacrtao sve ovo? Da, baš imam naviku da mnogo crtam. Pa zar si morao da budeš baš toliko produktivan? Da si bar crtao malo više prijateljskih likova. Dođe, vala, kako sam mogao da pretpostavim da će da ožive i napadnu nas? Ne smemo im dozvoliti da pređu most. Don, jesi li dobro? Pa dobro bi mi došla mala pomoć. Previše ih je! Hej, imam ideju. Ovo bi moglo da pomogne. Nazvao sam ga gravitacioni ispravljač. Poništava gravitaciju. I jednostavno sam ga izmislio. Sviđa mi se! Najedi se negativne gravitacije, luzer!
gravitacioni ispravljač. Ne napuštajte kuću bez njega. Ovo mi ne zvuči baš dobro. U svakom slučaju je dobro društvo. Još uvek dolaze Kirby, mnogo ih je. Preduzmi nešto. Dodati veću ovu referencu na skali, dovršiti nekoliko detalja i... gotovo. Neverovatno! Kako si ovo nazvao? To je neka vrsta mobilnog lovca na nakaze. Trebalo bi da reaguje na moje moždane talase. Izgleda kao da je vreme za operaciju čišćenja. U redu, Kirby. Ti radi svoje, a ja ću svoje! Stvorenja se probijaju. Moramo ih zaustaviti. Ej, vraćajte se nakaze! Osim ako se ne plašite! Dobro, previše ih je! Šta da se radi, šta da se radi? Stani! Ako su svi ovi moroni u ovoj svesci... Da, da, uspeo sam! Ajde. Moćni čarovnjaci, dobro ste došli u našu zemlju, u naše domove, bilo koje vreme. Hvala. Kirby, prijatelju, ti si kralj. Kako si izveo sve to? Što sam brže mogao. Ajde, trebalo bi da krenemo kući. Da, pretpostavljam da si u pravu. Iako moram da priznam da bih stvarno voleo da imam više vremena za istraživanje. Mislim, ovo je neverovatno. E, to možemo da uradimo drugi put. Šta misliš o nekoj klopi? Umirem od gladi. Može, ako ti časiš. Portal! Don, idi ti prvi! Ali... Bez rasprave, nemamo vremena, samo idi. Dobro, ali kada budem ušao, povući ću te za sobom i... Ne, saklavio sam se! Drži se, Don! Portal! Ne! Kirby, ne! Šta? Don, život je najbolji gorko sladak. Vidimo se, druže. Kirby.